Minha. Minha. Ei. Minja. Gdje si bre? Gdje si bre čovječe? Šta radiš? Jeli? Šta radiš? Kaži čao. Kaži čao, ajde. Kaži čao. Kaži čao. Kaži čao, ajde. Joj Bože. Pa kako si to tako sela? Možeš ti da se uspraviš? Ne možeš izgleda. Možeš, pa da, pa bravo, bravo. Ej, ej, šta je bilo? Šta je bilo, a? Šta je bilo, šta radiš to? Jeli? Minja? Ej! Pa šta je bilo? A? Jeli? Šta je bilo? Šta je bilo? A gdje ti taj zubić? A možemo mi to da vidimo nekako? Ne može. Joj, pa znam da ne možemo. A? Jeli? Hoćeš ti da nam nešto pokažeš? Nećeš? Nećeš? A? Šta je to? Au, sad si mi uzela aparat. Hoće da kažeš čao, a? Ajde. Hoće da kažeš čao? Hoće da kažeš čao, a? Jeli? Hoće da kažeš čao? Op, op, op. Ko je to pijan, a? Hoće da kažeš čao? Ajde. Kaži čao. Kaži čao. Ajde. Kaži čao. Kaži čao, ajde. Ajde, kaži čao. Ajde, Minja. Kaži čao. Ajde. Pa, pa.